Sumirajući rezultate rada odeljenja komunalne policije u Zrenjaninu, načelnik odeljenja Igor Virijević istakao je da su radnici odeljenja puno radili tokom 2014. godine, kako u gradu, tako i u naseljenim mestima na teritoriji grada Zrenjanina. Ovim prilikom želim da se zahvalim svim svojim saradnicima koji su zajedno sa mnom uradili niz novih odluka, gradskih odluka po kojima funkcionišemo. Imali smo par uspešnih akcija, uveli smo red u poslovanje taksi prevoza, uklonili smo preko 20 kiosaka na teritoriji grada Zrenjanina, imali smo dosta akcija po pitanju sprečavanja stvaranja divljih deponija, tako da verujem da će i građani Zrenjanina prepoznati taj naš rad i oceniti je kao pozitivan u ovoj godini. Kako je rekao Virijević, komunalna policija koja obavlja i poslove iz domena inspekcijskih poslova i vanrednih situacija, sve više je prepoznata od građana kao saveznik u borbi za čistiju i zdraviju životnu okolinu u urbanoj sredini kakva je i Zrenjaninska. Građani sve više prepoznaju komunalnu policiju kao jedan subjekt koji im pomaže u boljem i lakšem životu. Prepoznaju nas kao zaštitnike od buke, prepoznaju nas kao one koji sprečavaju stvaranje komunalnog otpada na onim mestima gde to nije predviđeno, prepoznaju nas kao one koji ih u vanrednim situacijama im pomažu ili ih spašavaju, prepoznaju nas i kao one koji im sugerišu gde mogu da pogreše i rad naše službe se svodio pre svega na to da upozoravamo tamo gde je nesmotrenost, a da kažnjavamo tamo gde je neodgovorno i bahato ponašanje u pitanju. Načelnik Virijević je rekao i da će komunalna policija odigrati važnu ulogu i u novom Savetu za odbranu i bezbednost koji je obrazovan na 28. sednici Skupštine grada Zrenjanina. Ja kao načelnik sam član tog saveta. Savet je proširen tako što je od danas je to Savet za odbranu i bezbednost grada. Kroz rad odseka za vanredne situacije i kroz komunalnu policiju uz saradnju sa Savetom za bezbednost i odbranu, ja se nadam da će ovom gradu biti bolje i da će grad biti bezbedniji u 2015. godini. Odeljenje komunalne policije od kraja septembra nalazi se u prostorijama u Gimnazijskoj ulici 3, a radno vreme za sve pritužbe i reklamacije građana je svakodnevno od 0 do 24 časa. Pored grada Zrenjanina, komunalna policija svojim ingerencijama pokriva i 22 naseljena mesta na teritoriji grada Zrenjanina.